Pozdrav svima, pred nama je jedan jako zanimljiv zadatak, potrebno je naći gustinu peska. Ako je poznato da je masa peska u dovrha napunjenoj prikolici zapremine 16,5 metara kubnih jednaka 25 tona. Dakle, ajmo da vidimo šta nam je dato od podataka. Od podataka imamo da nam je masa peska jednaka 25 tona i imamo da je zapremina tog peska 16,5 metara kubnih. Šta je potrebno da nađemo? Potrebno je da nađemo gustinu tog peska. Dakle, ro će biti jednako znak pitanja. Pre nego što krenemo da radimo ovaj zadatak, da prebacimo sve jedinice u SI sistem mera. Dakle, ovde imamo masu od 25 tona, to ćemo prebaciti u kilograme, dakle 25 tona će biti jednako 25.000 kilograma. I sada možemo da krenemo sa rešavanjem zadatka, dakle kako bi izgledalo rešenje našeg zadatka, koristit ćemo formulu da je ρ jednako m kroz v, dakle masa kroz zapremina, ρ će biti jednako m je 25 tona, odnosno 25.000 kilograma, kroz zapremina je 16,5 metara kubnih. Kada uzmemo i na digitron podelimo 25.000 sa 16,5, dobit ćemo približno da je to 1515, a šta nam ostaje od jedinica, ostaje u kilogrami po metru kubnom, što znači da će gustina peska u prikolici biti približno jednaka 1515 kg po metru kubnom. To je sve što se tiče ovog zadatka. Pozdrav! Pozdrav svima, pred nama je jako lep i zanimljiv zadatak. Kocka ima dimenzije 2 puta 2 puta 2 cm, njena masa je 20 grama, potrebno je da odredimo od kakvog materijala je ta kocka napravljena. Dakle, ajmo da vidimo šta je dato od podataka. Dato je da je dimenzija kocke 2 puta 2 puta 2, odnosno njena ivica je 2 cm. I dato nam je da je masa 20 grama, potrebno je da nađemo kolika je gustina te kocke, dakle ρ jednako znaku pitanja. Ajmo da rešimo taj zadatak, dakle kako bi izgledalo rešenje ovog zadatka. S obzirom da mi želimo da nađemo gustinu, gustina se traži po formuli m kroz v, gde je m masa, a v zapremina, međutim trenutno nemamo zapreminu kocke. Kako bismo mogli da nađemo zapreminu kocke? Zapremina kocke se traži po formuli a puta a puta a, dakle pomnožimo njene sve tri dimenzije, dužinu, širinu i visinu, koje su u ovom slučaju sve jednake dužine. Postoji i kraći zapis ove formule a puta a puta a, to je a na treći, sve jedno je. Dakle, naša zapremina će biti jednako 2 cm puta 2 cm puta 2 cm, v će biti jednako 2 puta 2 je 4 puta 2 je 8, cm puta cm je cm na kvadrat i puta još 1 cm, to je cm na treći, odnosno cm kubni, dobili smo da je zapremina 8 cm kubnih. Sada imamo sve podatke da možemo da nađemo kolika je gustina. Dakle, gustina te kocke će biti jednaka m je 20 grama, kroz v smo našli da je 8 cm kubnih, to može dalje da se skrati sa 4 i dobit ćemo da je to 5 polovine grama po cm kubnom, dakle kad skratimo ovaj razlomak sa 4, a 5 kroz 2 je 5 polovina, odnosno 2,5 grama po centimetru kubnom, i onda se baci pogled na tablicu gustina da vidimo koji to materijal ima gustinu 2,5 grama po centimetru kubnom i vidjet ćemo da je u pitanju staklo. Dakle, ovde se radi o staklenoj kocki koja ima ove dimenzije i mase 20 grama. To je to što se tiče ovog zadatka. Pozdrav! Pozdrav svima, pred nama je jako lep zadatak koji kaže naći zapreminu bokala,
ako je mleko kojim je bokal napunjen do vrha gustine 1030 kg po metru kubnom, a masa mleka u bokalu je 2,06 kg. Dakle, ajmo za početak da vidimo šta nam je dato od podataka u zadatku. Imamo da je gustina mleka po tekstu zadatka jednaka 1030 kg po metru kubnom i imamo da je masa mleka koji se nalazi u bokalu napunjenom do vrha 2,06 kg. Potrebno je da nađemo zapreminu tog bokala, dakle V je jednako znak pitanja. Kako se rešava ovaj zadatak? Rešenje. Koristimo prilikom rešavanja opštu formulu za gustinu da je rho jednako m kroz v, ali nama se u zadatku traži koliko je v, dakle iz ove formule izrazimo čemu je jednako v. V će odavde biti jednako m kroz rho, odnosno zapremina će biti jednaka, umjesto m pišemo 2,06 kg kroz, a umjesto gustine pišemo 1030 kg po metru kubnom. V je jednako, kada podelimo 2,06 sa 1030, dobit ćemo da je to 0,002. Šta nam ostaje od jedinica kilogrami, kilogrami se skrate, a dole će nam praktično ostati od jedinica, ovako će biti situacija, 1 kroz 1 kroz metar kubni, a to kad se posle popne gore, dobija se da je to 0,002 metra kubna. Potrebno je sada da te metre kubne prebacimo u decimetre kubne, kako bismo iz decimetara kubnih prebacili u litre. Mi znamo da kada prebacimo iz metra kubnog u decimetar kubni, da množimo sa 1000, tako da će ovde nama zapremina biti jednaka 0,002 puta 1000 decimetara kubnih. S obzirom da ovde imamo 3 nule, ovaj zarez pomeramo za 3 mesta udesno, 1, 2, 3, tako da će zapremina biti jednaka 2 decimetra kubna, a to je zapravo 2 litra, jer 1 decimetar kubni je 1 litar. Dakle, zapremina ovog bokala je 2 decimetra kubna, odnosno 2 litra. To je to što se tiče ovog zadatka. Pozdrav!